išla. Je, ne, možda pija za oči, ja ne dođeš nešto. Možda budeš sad. Moraš da budeš odmah, brate. Ja sam sad što moraš da prijatelj. Zna se, kad se znaš za svetsko prvenstvo negdje. Maja, tako, kad je na prvenstvo Srbije, ti se znaš za svetsko. Imaš nekoliko mjeseci se spremiš, jer tako kad ćeš ono kada spremiš, nemaš više nikakve probleme. Samo to, samo za to se spremio. I zato kada odu pokidio, vidite svi pokupu me daju. Došlo! Thank you.
Ah, esperando para sempre.